Dušice, šta ti misliš? Ti si se razvela, koliko ima? Ima dosta, 10 pa, godina. Ja sam, da, toliko nismo u braku, ali smo se razveli tek prošle godine. Aha. Da. Mislim, ali... zato što smo, prosto nismo imali vremena, što na to nije bilo ni bitno. Ali stvarno, ako zaboraviš posle da si bio u braku. Da, dobro, pa to je baš lepo. Zaboraviš da se razvedeš. Koja, čekaj, treba da razvedemo ko. A čekaj, da, nego se danas ću, sutra ću. A čekaj, je li tvoj ovaj, bivši muž našao novu partnerku, pa je to bio okidač da se razvedete? Ili A si ne, ti ne, našla? Ne. Nije neko treće li? Ne, apsolutno ne, nego ja sam, mislim, u nekom momentu čak rekla i stvarno mi da završimo to kod te papirologije. Pošto je to bilo vrlo jednostavno uraditi. Da. Dobro, bilo je tu nekih, sad, nekih privatnih detalja, ali više mi je smetalo što sam ja u dokumentima i dalje bila pod, zvanično pod udatim prezimenom. I onda su mi se dešavalo mi se da kad imam neki angažman, nešto kad mi se rezerviše avionska karta, da bude rezervisana na Jakovljević, pa da onda imam tih problema. Da, da, da. Tako da, ili naglašavam ljudima, prosto je bilo nepotrebno ako da. Sam već medijski Jakovljević, što je moje devojačko prezime. Da, ali koliko ima godina kako ste se razišli? Pa sigurno 9, 8, 9 godina. I kaži mi, da li si ikada zažalila što si se razvala? Nikad ne. Ne, ja sam, sad možda će to, neću da kažem procvetala, ali prosto u braku imala neka, promenio mi se način života od kako sam ušla u brak, u smislu da sam radila pre toga i tekako emisije na televiziji, radila sam tu emisiju Brendomanija, sećaš se. I onda sam bila sam ispred kamere dosta i onda sam, kada sam rodila decu i kad sam počela da radim u istoj firmi gdje moj suprug tadašnji, onda sam se nekako povukla iza kamere i nisam dobijala tu neku profesionalnu šansu, niti sam ja imala neku želju, nisam imala ambiciju da, da se pokrenem sa te tačke, misleći da možda ja zaista nisam dovoljno dobra. I imala sam, tada sam mislila stagnaciju, danas to smatram zapravo taj period u braku koji sam i radila u istoj firmi sa bivšim mužem. Mislila sam da treba da mi daju šansu, da. A nisam je dobijala. Danas sam zapravo bogatija za ta iskustva i za kamere i za ta... Danas mogu da radim da improvizujem u svom poslu. Toliko sam scenarija drugima napisala da... Prosto sam dobila sve te lekcije, ali ne da nisam zaželjela. Nakon toga je došlo, u stvari pred kraj braka je došao angažman na televiziji Pink. I tu sam stvarno procvetala, tu sam dobila svoju šansu i videla da ja u stvari vredim.